pričali smo o zdravlju, sada je vreme da se vratimo mi našoj muzici, jer naravno Grand Muzika, gde ćete čuti i bolju harmoniku, i bolju gitaru, i bolju narodnu muziku nego ovde kod nas na našem kanalu i u našem Grand magazinu. Sa nama dva divna gospodina, u pitanju je gospodin Siniša Tufčagić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lepo. Moje prezime moram da te ispravim. Tupek Džić. Ali zašto? Zašto uvek pogrešim? Ne znam, otkud znam. Zato što si plava i nikako da zapamtiš. Dobro, evo ispravit ću se. Gospodin Siniša Tufek Džić, harmonikaš. Viš kako lepo pričaš. Da, jeste, kad se potrudiš. I gospodin Andrija Bajić, predsjednik najmasovnijeg udruženja estradnih umetnika Srbije i ne prvi put u Grand magazinu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli. Dobar da vi imate jednostavno ime i prezime. Da, da. Andrija Bajić. Bajić, mogla sam i tu da omanem. Bez J, a ovo je baš sa J. Sa J, da. Recite mi, kako vas dvoje zajedno? Hajde prvo to da... Budemo na dvoje prvo, na dvojica. Na dvojica. Na vas dve. Prvo što smo kolege dugo godina, sarađujemo u raznim segmentima te narodne muzike, a drugo, Siniša je naš dugogodišnji član udruženja i član upravnog odbora. I treće, zato što smo neka, ja sam starija generacija, a on je dosta mlađi. Tako, radimo i sarađujemo dosta. Siniša je jedan ozbiljan muzičar koji ima svoj muzički sastav, orkestar i svi njegovi članovi su, svi njegovi članovi orkestra su članovi udruženja. Udruženje, da. Jeste. Kako funkcioniše udruženje? Kako ste zadovoljni i vi kao članovi i vi kao predsednik? Ovo udruženje je najstarije u Srbiji. To znamo, da. Osnovano je 1965. godine. Kad su mene gurnuli tu da budem predsednik. Pre koliko godina? Pa evo, peta godina. Bilo je tako, bilo je loša situacija. Onda sam, zahvaljujući dobroj ekipi u upravnom odboru i na kraju kraja, zahvaljujući ljudima koji su članovi udruženja, tu su najveća imena naše estrade od Sneže Đurišić, Cece Ražnatović, Marija Šerifović, Željko Samardžić. Kako se postaje, gospodine Andrija, član vašeg udruženja? Nije to tako težak. Važno je da se utvrdi da se ta osoba istinski bavi muzikom. Mora biti član, odnosno državljanin Republike Srbije. Mora biti poznata ličnost, priznata svom poslu. On, ako živi i radi i živi i izdržava porodicu od tog posla, onda je njegovo pravo da bude registrovan muzičar, a to je u stvari dobro i za državu, i za nas, i za našu branžu muzičku. Tako da jednostavno se postiže, formalnosti neke administrativne, ukupna članarina se plaća na godišnjem nivou, obnavlja se svake godine, plaća se ta licenca koju pribavljamo, to ću malo kasnije da vam kažem kako se dolazi do te licence i koliko je ona važna i bitna. U stvari je to uverenje i o tome ću vam reći. Ali eto to, naše udruženje to radi vrlo jednostavno i ekspeditivno. Danas nam se jave, preko sutra već mogu da imaju i tu licencu i članstvo. Evo sad će Siniša odmah iz iskustva da nam kaže. Siniša, šta vi kažete? Koje su beneficije ukoliko ste član udruženja? Pa šta mogu da ti kažem, osim da, evo sam podatak da sam ja u udruženju, to Andrija bolje zna, ja mislim... 25 godina. Pa je li ima toliko? Po meni, toliko. Orijentacija. Ja se ne sjećam tačno. Znači, kad je nešto dobro i kad je nešto kako treba, nemam potrebe da se menja, nemam potrebe da idem na bilo koje drugo mesto, niti da sad nešto, što kažemo, žargonski, narodski, da čeprkam nešto, da tražim preko hleba pogača. Znači, veoma profesionalno Andrija to radi par excellence. Što je najzanimljivija stvar u našoj državi, u celoj Srbiji, Andrija je dostupan za nas i van radnog vremena, što je mnogo bitna stvar. Jer ima kolega koji jednostavno ne stigne. U dva sata gasi telefon, a nama je stalno. I ja i sekretarica naša mala Cana koja radi tamo i sad je tamo, evo da je pozdravimo. Dakle, posvećeni ste svom poslu, tu nema šta. A zašto biste, recimo, pozvali gospodina Andriju? Šta kažete? Zašto biste pozvali gospodina Andriju u 10 uveče, recimo? Šta su to obični razlozi? Vrlo prosto. Evo, skoro je bila situacija sa
mojim učenikom koji svira sa mnom u Grand Orkestru. Jednostavno svira drugu harmoniku i dečko je januar mesec je došao, on je zaboravio da obnovi licencu. A mi treba da idemo za 3 dana na tezu, idemo na svirku. I on me pozove i kaže, jao, šta da radim, kako da napravim. A već je bilo večer kasno, koliko bi. A poslodavac ne sme da ga primi da radi ukoliko nema uverenja. To svi poštuju, da. Da, dosta se pričalo o tome kako je regulisano, da li pevači, muzičari plaćaju porez, da li prijavljuju gde nastupaju, koje su to cifre koje se zarađuju, sve to nekako nepoznanice i za publiku. Hajde vi nam recite. Svi muzičari su isto građani Srbije kao svako drugi, kao vi, kao on, ja. Znači, bez obzira na to. I mi svi podležemo tom obavezi prema državi ukoliko zarađujemo i koliko zarađujemo. Država Srbija je dala limit da do 2.400.000 ko zaradi u toku godine na svom tekućem računu, to on je oslobođen porez za tu cifru. Ukoliko je zaradio više od 2.400.000, on plaća porez na to što je primio srazmjerno koliko je preko toga primio. E sad, koliko često se to pevačima dešava? Ja vam tvrdim da od naših 3200 članova koliko imamo, to nije mala cifra, i tvrdim da ni jedno udruženje u Srbiji nema više članova od nas, od tih 3200 90% preživljavaju. Znači, ja molim ljude, molim i sredstva javnog informisanja koje pišu basnoslovnim ciframa i šta znam, nije tako, nisu svi u jednom džaku. Tih 90% ljudi zarađuju da bi živjeli, a 1% radi. Ima jedna stvar koja se provlači stalno kroz tu informacije, da neko od poznatih ličnosti izjavljuje bila sam ili bio sam, ne znam, na trgu, pevao sam 50.000 evra, ne znam, ovo, to su strašne cifre za čoveka koji zarađuje platu 200 evra mjesec dana da radi, da neko zaradi 50.000 evra. Za samo jedan nastup, to je zaista. Ja tu okrivljam našu državu. Zašto poreska uprava, posle takve izjave nekoga, ne zakuca sutradan, tako bi bilo u Nemačkoj, u Švajcarskoj, zakuca na vrata, dobar dan, jeste vi ovo izjavili, jesam, pa jeste li primili te pare? Da vidimo kako, jeste li prijavili porez na to. To niko ne radi kod nas. A ovamo se stvara utisak u... A čekajte, da li vi mislite da oni zaista taj novac dobiju za nas? Ja tvrdim da ne. To je samo neki reklamni gaf, nešto da kaže, eto, ja sam to i to. Da. Evo, Siniša, vi se negde, da kažemo, i družite sa vašim kolegama i pevačima i harmonikašima. Šta je negde vaš utisak? Ja se zaista toliko zarađuju kada pričamo o toj manjini ili ne? Evo, ja ću da ispričam ukratko samo. Neću da pomenem koja je velika zvezda bila na turneji po Americi. I ne treba, zaista nam nije ni potrebno ime i prezime. Gde sam ja svirao. I sedimo posle nove godine u kafiću i čitamo novine. Naše novine u to vreme Frankfurtske vesti. Znači, to je bilo predno 10. godina. Krupan naslov na srednjoj strani. Svi čitamo i smemo se. 100.000 dolara za jednu noć uzela ta i ta osoba. Možda je uzela, a vi ne znate? Nije tačno. Ja znam zato što je moj prijatelj i moj drugar koji je organizovao menadžer u Čikagu. Dakle, hoćete da kažete da to više novinari? Da su to više spekulacije nego što to izjavljuju te iste analitičnosti? Da mi ne zameri niko od kolega. A sigurno neće. Možda će mi novinari zameriti. To je ista situacija kao sa YouTube pregledima. Sad se gleda ko ima, ako neko ima 1.000.000 pregleda, to je malo. Mora da pesma ima bar 10, 15, 20, 30 miliona, onda je hit. Slična je situacija i sa tim. Znači, glupo je da neko napiše, jao, neko je zaradio 500 eura. Da napišemo, zaradio je 5.000. Ja ću da vam kažem i za te preglede da imam pouzdanu informaciju da se to šteluje i kad se iskontrolišu, onda kao iz nekih arapskih zemalja došli glasovi. Sve se plašim da su slušali tamo arapi naše pesme. Da, da. Nema veze, neću to. Pogodili ih naš narodnjak. Kad je udruženje u pitanju i kad su članovi našeg udruženja u pitanju,
da kažem o tim licencama. To nam je bitno jer mnogi nisu informisani. I zašto je taj zakon o radu, odnosno o radnom angažovanju muzičara u ugostiteljskim objektima, u bilo gde se održavaju manifestacije. Po tom zakonu, bilo je to i ranije, ali sada taj zakon o proširenom tom kolektivnom ugovoru obavezao je, ranije po njemu bilo da ugostitelji koji su članovi Unije poslodavaca moraju vezati ugovore sa izvođačima. Sad zakon je proširio na sve ugostitelje, bez obzira da li su članovi Unije poslodavaca ili nisu. Dakle, znači, svaki ugostitelj pevači. Koji je poslodavac u tom momentu, koji je angažovao Sinišu ili bilo koga od muzičara, on mora sačiniti ugovor o radu, odnosno ugovor o delu za jedan radni dan ili za mjesec dana ili tako godinu dana. Dobar, se to poštuje? To poštuje se. E sad, imamo probleme. Imamo probleme sa nekim sitnim tako mešetarima koji se pojavljuju iz nekih budžaka, osnivaju kućna udruženja, ne registruju oni kod APR-a. Vi danas kod APR-a možete registrovati sa 5 ljudi. Jel pričamo o muzičarima, o pevačima? Ima i toga, ima i koji nema veze sa muzikom, a osnovo udruženje, neko ima pravo da registruje kao on ima skupštinu, ovo ono, registrovao i pojavljuje se on kao kontrola u ugostiteljskim objektima. Predstavlja se kao ili sindikalni kontrolor ili kontrolor ovoga Sokoja ili šta znam. I kako onda reagovati u toj situaciji? Vrlo teško, ali evo ovom prilikom da obavestim, ja odgovorno tvrdim, da obavestim sve vlasnike restorana, ugostitelja, da obavestim one mladoženje punoletstva koji prave veselja. Šta je važno da znaju? Oni isto tako su poslodavci u tom momentu za nekoga koga su angažovali. Oni moraju sačiniti ugovor o radu za taj radni dan i moraju tražiti na uvid od Siniše i njegovog orkestra i pevača da li imaju legalno to uverenje za rad ili licencu. Popularno se kaže licenca, inače zvanično je uverenje za rad koje je izdalo, odnosno odobrilo Ministarstvo za kulturu Republike Srbije. E sad se oni pojavljuju kao to nije validno, morate da imate ovu potvrdu da biste radili ovde. Kakve potvrde? Postoje potvrde, sindikalne potvrde postoje da se može angažovano raditi u ugostiteljstvu, ali nije sad obaveza da on mora imati i tu potvrdu i ovo uverenje. Znači, molim... Dakle, uverenje je dovoljno. Uverenje i da je član udruženja i to je sasvim dovoljno. Mora se sačiniti ugovor. Poslodavac je biti taj koji mora da sačini ugovor. Čekajte, samo da prevedemo sada na razumljiv jezik. Znači, ukoliko mi sada, na primjer, organizujemo svadbu. Tako je. Dakle, mladoženje ili mladi ili njihova porodica je obavezna da sačini taj ugovor o on radu. On odabere muziku koga će da angažuje. I sa pevačem, i sa tim sa muzičarima. Vrši, sklapa ugovor. Postoji obrazac ugovora, može se sa interneta izvući. Postoji ta obrazac, lepo se navede tamo ime, prezime. Popuni se ceo formular. Sve se popuni. Oni moraju pokazati njemu da imaju ta uverenja i licence. Upiše se broj te licence, upiše se njegov honorar, koliko on prima tog dana. Minimalna cena za jedan radni dan po članu orkestra ili po pevaču, po zakonu o radu, minimalna za jedan rad je 1200 dinara. Milijon. Da, da. 1200 dinara. Znači, to se mora napisati u ugovoru. Ne može se ugovor pisati bez... On može svira meni kao kumu ili šta znam, ali se mora ispoštovati zakon da se napiše. A šta ukoliko se to ne uradi, Andrija? Onda vlasnik, odnosno poslodavac, plaća kaznu. Oni kao muzičari, oni nisu obavezni da imaju. Oni moraju da imaju licencu, odnosno uverenje, da su registrovani muzičari. A šta ako neko nije registrovan muzičar? Onda ne može da ga angažuje ovaj. Nema pravo da ga angažuje. Onda on kao poslodavac može platiti. Ko tu onda plaća? Ili opet poslodavac, ukoliko je angažovao nekoga ko nije član? Poslodavac mora da. Dakle, uvek poslodavac nosi posledice. On je taj glavni koji... Ali... Ne može sada neki kontrolor levi. Zna se koje su kontrolore u državi, kontroli inspekcija rada, finansijska inspekcija. Oni idu nedeljom po svadbama. Što da ne idu? A se to isto dešava po inostranstvu, Siniša? To me interesuje. A u inostranstvu je malo drugačije rešeno. Ali evo, na primjer, Siniša je odavde, naš poznati komunikar, član jednog našeg udruženja. Šta se dešava onda u dijaspori? Ja jednostavno imam austrijski boravak. A dobro, onda je kod tebe drugačija situacija, ali tako? Imam austrijski boravak i jednostavno plaćam obaveze i austrijskoj državi.
kao kunstler, kako oni kažu, ne izgovaram dobro, kao umetnik, self-štedik, znači samostalni umetnik. Za nas je tamo propisano, zna se koliko ide za poreze, koliko ide za kran kasu, koliko ide za ovo, za ono. Znači jednostavno imaš čip karticu. Ako se desi da dođe kontrola, ali ja lično nisam doživio da je ikad. Nikada, za sve ove godine karijere? Nikad, zato što oni imaju neke svoje posebne zakone. Ne bih da komentarišam, možda ću reći nešto što nije tačno, pa naravno. Dajem neke dezinformacije, ali znam da je pre 10-15 godina bilo, dok nije bio bezvizni režim, da su agencije koje su pravile vize, nemačke, švajcarske, austrijske vize, italijanske ili šengenske, bilo koje, da je bilo, na primjer, da možemo mi muzičari, bez prijavljenog boravka u nekoj državi Evropske unije, da možemo imati 8 ili 15, od 8 do 15 nastupa u toku godine. Samo? Bez ikakvih obaveza. I, na primjer, da možda se nastupa u jednom restoranu, na primjer u Minhenu, u Beču, ne znam gde, jedan vikend, ako ostaju mjesec dana, mora vlasnik restorana da im uzme te radne dozvole. To je ono što je bilo nekako. Sad kako je, stvarno, ne dotiče me i ne znam. Države koje traže da, ako idete kao muzičar u Kanada, Australija, Amerika, ako oni traže da se uzme muzičarska viza, u tom slučaju se mora priložiti ovo uverenje, prevedeno na engleski jezik, koje mi izdajemo. Dakle, uverenje samo vi izdajete? E sad, i to ću da vam kažem. Postoje samo dva udruženja u Srbiji koja imaju ovlašćenje od Ministarstva za kulturu da mogu izdavati uverenja. Mi jesmo najveće udruženje, ali nemamo pravo da izdajemo uverenje. Mi pribavljamo od udruženja muzičara džeza. Postoji i takozvani Savez ili Semus. Znači, samo ta dva udruženja izdaju ta uverenja. Sva ostala udruženja ima ih oko 30 u Srbiji. Dobro, meni se čini da je opet koliko toliko sve to kod nas definisano, uređeno i da tu nema nekih. Kad ne bi bilo ovih koji mešetare, onda bi to išlo normalno. Ali eto, ja opet apelujem na ugostitelje i na sve one koji prave veselja da se ne plaše tih samozvanih kontrolora. Rekao sam, postoji inspekcija rada, inspekcija uprave prihoda i finansijska inspekcija. To su državne inspekcije. A ako su radili sve kako treba, onda nema potrebe nikom da se plaše. Normalno. Hoćemo u to ime nešto malo da otsviramo, Siniša? A to mnogo košta. Što da ne? Nismo na to da vas pitamo. Jel mi sada treba nešto popunimo, neki formular? Ne morate. Mene, ovo je pesma za dušu i to nema. Neko umirenje, nešto. Mi čiji smo ovde, mi imamo licencu. Ako pravimo u nekom, da kažem, kućnom izdanju, to moram da vas pitam i dovedemo muzikicu. Kućno izdanje, tu možete, to nije, ko može da vam dođe u kuću da vas pita, imate li milion licencu, to je drugo nešto. Da, s obzirom da sad evo leto, pa otvoreno, pa bašte. Ako pravite u bašti nekoj koja je javna i ako je šator negde u dvorištu, prave ljudi šator svadbe. Jeste, šta se onda dešava? Tu treba da imaju. Dakle, može i komšija da vas prijavi? Može. Može. Može komšija da vas prijavi i... Obratite pažnju. Da, može komšija da vas prijavi i takozvano ekoinspekciji ako pravite veliku glamu. I onda inspekcija dođe i vidi da mi nemamo sve te... Onda dođe policija da meri koliko decibela Siniša svira, tamo pustio zvučenje, da čuje selo. E, to sam imao priliku. Selo, pa da. E, toga je bilo, znači, u karijeri. Pričat ćemo još, da. Pričat ćemo pričati kad malo poslušamo harmoniju. Pa šta sam, treba i da pojavi nešto. Ja nisam naučio tako. Nešto lepo. Ajde, možete zajedno nešto. Oj, livado, rosna travo, javore, javore, koj po tebi čuva stado, zlato moje. Koj po tebi čuva stado, zlato moje. Bakšiš nije dozvoljen. Nemamo džepove. Nemate džepove. Imam ja. Kako vam to lepo svira. Čuvala ga devojčica i ja zlato moje, od 17 godina.
sve behara i sve cveta. Sve će miris pruža, a na mome jadnom srcu uvela je ruža. A na mome jadnom srcu uvela je ruža. Aj beren grožđe, biram tanjaniku, oj zoro zorice. Aj beren grožđe, biram tanjaniku, oj zoro zorice. Aj slađa dika, nego tamjanika, oj zoro zorice. Aj slađa dika, nego tamjanika, oj zoro zorice. Da vam kažem, mnogo je teško za pevača, mnogo je teško da pevača, za pevača da peva ovako u suvo, što kažu. Je li tako? Da, prvo naučili smo da imamo taj mikrofon koji nam daje neku... Ne znam, a i dodatno sedite, pa vam je to otežavajuće. I tako... Olovku uzmem. Naočare. Evo flašica vode. Da. Dobro, lepo je. Je li se dešavalo da ste zajedno nastupali do sada? Yes. Kako da ne više puta, verujem. Danas? Dugo smo u tom poslu i... Je li danas se desi da se nađete na istom mestu, da radite? A i da ne znate da ćete se naći. Da. Je li tako? Dešava. Pa mislim, to prvo... Period je ogroman. Ja sam u tom poslu 55 godina. Jest. Vi niste bili ni u planu da se rodite. Ni u planu, jest. Ja počeo da pevam. A eto, mislim, Siniša, skoro od početka smo nekako, eto, tu negde. Nismo mi bili ono stalni saradnici, ali smo baš... Gde ste se upoznali, Siniša? Pa upoznali smo se davno... Ja mislim da je u Šapcu bilo. Davno je bilo, U Šapcu kraj Save. Ja sam tek tad počinjao, čini mi se da je tako bilo ono... kao perspektivan klinac. Da, a mi već bili, kao braća Bajić. Tako je, velike zvezde i veliki pevači koji su ostavili velika dela iza sebe. Pričali smo malo pre o decibelima, o tom, da kažem, u nekom ograničenju, pa koliko puta se dešavalo, Siniša, da ste probili te barijere i granice i decibele i da je bilo problema u tom smislu? Pa mi smo to probili mnogo puta, nego nas nisu uhvatili. A nisu? Imali ste sreću. Da, šalim se malo. Zavisi ko je veselje u pitanju, zavisi gde je. Nekad i konkurencija. Negde ljudi vole da se svira mnogo jako, energično, jednostavno. Ne može da bude zabava ako je to mnogo tiho. Jednostavno ne može se postigne atmosfera. Čim je to kao na radiju, sada nam pusti neko nešto, mi ćemo da pričamo vicevi, da se šalimo. I tu nema ni igranja, tu nema ni igranja, tu nema ni veselja, tu nema ni žurke, tu nema ništa. A kad je preglasno, stvarno je neumereno i nema ni potrebe da držimo svi čepove ušima. Ali postoji neki nivo, taj odnos, balans, takozvani, u zavisnosti u kom je objektu. Znači, ne može da se tretira u svakom objektu isto. Ako je objekat dole gde je mermer, a sa strane je staklo, znači, šta može da očekuješ? To ne treba ti pojačalo. Dovoljno je bez razlasa samo harmoniku i ono ječi i zvoni sve. Ali, eto, svega mi se jednom desilo u Beogradu tu da je u nekom, neka privatna žurka je bila u kafiću. I jednostavno, svi smo se malo opustili, nam je stvarno bilo lepo, naš zajednički prijatelj je pravio neko privatno žurku, veselje i jednostavno neko je pozvao komunalnu policiju, ljudi su došli, tražili su... Uverenje. Ne, to ne govorim. I odobrenje. Tražili su da prekinemo tako glasno da sviramo i... Ne, nisu tražili da utišamo, su jednostavno zahtevali... Zahtevali da se malte ne ugasimo. Da se prekine. Inače će da zatvore i lokal i sve. Jednostavno tako. Sjetio sam se nešto. Mnogi muzičari pitaju i mene i to udruženje koliko moraju da plaćaju porez na konkretnu zabavu.
treba da znaju da oni nemaju obavezu tu plaćanja poreza. Da porez, stopu poreza koja je oko 23% i ukoliko nije prijavljena PIO osiguranje, znači doprinose za PIO osiguranje, plaća poslodavac. Znači, ako je on pisao tamo, lupam sad, 10.000 dinara da je honorar njegov za to veče, kad on završi taj posao... On će dobiti tih istih, on će otići u upravu prihoda svoje opštine i kaže, dobar dan, ja sam imao ovde tali tak dana veselje, malo platio sam muzici 10.000 dinara, molim vas, obračunajte mi da platim porez na to što sam platio. On je poslodavac. Znači, dakle, sve se stvari svodi da je odgovornost poslodavac. A on je kao muzičar samo neko zaštićen, ko pruža uslugu iz oblasti muzičke kulture tom poslodavcu. Znači, poslodavac sklapa ugovor, poslodavac plaća te doprinose, odnosno... Kao i u bilo kojoj drugoj obavezi. Kao bilo kojoj drugoj obavezi. Jednostavno, naša obaveza mora da imamo licence. To je najbitnije. Mora da imamo licencu. Zato sam ja počeo pričati. I ne može niko, nikakav neki divlji kontrolor da im priča ovo ti nije validno, moraš da ude, pa onda ga učlanjuju preko njih. Kakav je on to kontrolor ako on navija da se učlani preko njega? Dakle, on je onda u stvari neki, da kažemo, lepo ste rekli, diler. Ali onda ako ste član vašeg udruženja, vi i tekako dobro znate svoje prava, svoje obaveze i tu nema mesta za bilo kakva. Svaki član ima pravo da zahteva od nas da ga prijavimo na PIO osiguranje, ukoliko on to nema i ukoliko želi da ima, da bi mu tekao radni staž, da bi imao zdravstveno osiguranje za sebe, za nezaposlenu suprugu, za maloletnu decu. Znači, to su prava njihova. Onda stiču svojim radom, ukoliko ostvaruju rezultate, onda dobijaju status samostalnog umetnika, pa kasnije istaknutog umetnika, pa ima one nacije. I ne moraju da vode račune o penziji. Pa dobro. Kolika je tolika je samo da se dugo koristi. Da. Kao ja. Jeste. Sineša, možemo nešto za sam kraj da kažemo, da najavimo. Sutra se družite sa gledalcima u Pesmom za dušu. Eto, tako da pozdravim sve gledalce naše. Matrix kolo i dalje aktuelno. I čućemo na kraju razgovora, obavezno, nezaobilazno Matrix kolo. Nemo da čujemo da vidimo, molim te. I da čujemo i da vidimo, dobro. Da pozdravim sve naše gledalce, najgledanije televizije na Balkanu i širom sveta. I dva sela više, da. I da ih pozovem sutra da budu uz nas uz emisiju Pesmo za dušu od 20 časova uveče, znači od 20 do 22. Nakon Uskrsa kreće sezona slavlja, svadbi, krštenja. Tako je. Prestaje post. Prestaje post. Jel se radujete ili vam nije dosta odmora? To je posao njegov. Pa šta da vam kažem, za mene i za moj orkestar nije bilo neke velike pauze. Iako je postao, ljudi su pravili veselja i radili smo sad i prošli vikend i pretprošli vikend i tako da. Znači nema pauze. Zavisi koji je tip veselja, da li je žurka, da li je zabava, da li je proslava firme, da li je ne znam šta. Iako je post, ljudi posluže postnu hranu i to je to u svakom slučaju. Smo radili. Posle Vaskrsa nastavljamo. A šta sam teo da kažem, da ne zaboravim, Majo? Da, za spot, da se zahvalim mladom gospodinu koji je režirao spot. Gospodinu... Vrlo mlad. Vrlo mladom, da. Gospodin Dušan Šljivić, naš Duki. Naravno, u statinu pomoć. Isto vrlog mladog Gorana Šljivića. Našeg direktora Gorana Šljivića, koji su režirali spot za moje Matrix kolo. To će biti nešto novo, Siniša. Ovo je već... Misliš da je iscurilo? Nije iscurilo, ovo će se slušati i gledati, boga mi, u narednih koliko godina. Znaš kako je ovo hiperprodukcije? Samo se nešto snima. Sad ću ti reći nešto. Odnosno, reći ću vam. Merilo svega je teren. Šta se dešava, kako mi kažemo, na teren. Kakvi pregledi? Ne pregledi, ja ne ulažem u preglede. Publika koja dolazi na njegove programe, koja ga sluša. To su pregledi. Eto je to. Meni je merodavno kad mi krenemo da sviramo ili kad ljudi kažu Siniša, ajmo kolo, onda kažu jel može Mercedes kolo, jel može čokoladni voz. Ajde ono tvoje novo Matrix. Dakle, dalje je novo, tako da nećemo ništa menjati. Pa to je najnovije, to je zadnje što... Koliko već ima da je izašlo? Znaš koliko ima? 5 meseci.
Uuu, čoveče, kad ćeš novo, znaš? Ne, spremio sam novo i bit će svakakvih iznenađenja sa vrlo zanimljivim gostima, a imam zabranu od gosta mog da kažem ko je, jer to mora da bude veliko iznenađenje. Ja rekao kod nekog udruženja, sad imaš zabranu. Ne. Šalim se malo, ne zabranu. Imamo međusobni dogovor da ćutimo do samog momenta dok ne uradimo spot. A muškarac u pitanju? Ja. Pa, koji si ni ti ja? Odakle je? Ali tako nešto niko nije uradio. U, dobro. Nije ono spevanje. Onda premijera kod Maje i kod mene ovde u magazinu, kad se desi, kad se snimi. Ne bi tako, ja bi preumo emisiju pesmu za dušu. Ali može. Vi imate primjer. Ja se izvinjam, ali negdje mi je nekako polovniču prošlo. Ono što je bitno, ako si... Može, može. Utorak ovde, sreda u pesmu za dušu. Može, nikakav problem je. A do tada slušamo i gledamo Matrix Kolo. Andrija, vama mnogo hvala što ste... Hvala vam najljepše. Hvala vama što ste me pozvali. Evo još jedna poruka i ugostiteljima i našim kolegama dragim. Radite, uzmite ta uverenja za rad, odnosno licence. Ne bojte se nikakvih divljaka koji vas proganjaju na terenu. Radite normalno svoj posao. I uživajte. I uživajte, da. Hvala vam još jedan put. Bili ste divni. Čuli smo mnogo korisnih savjeta kako za poslodavce, tako i za nas umetnike. Pa dobro, mi smo umetnici, jel tako, Marija? A nekad i poslodavci. Ja nekad i poslodavci, da. Slušamo Matrix Kolo. Andrija Bajić i Siniša Tufekčić su bili naši gosti.